Jovane, nema gužve. Em je subota, em je mnogo rano. Dobro jutro, Anđela. Da, u pravu si. Jeste lepo vreme. Zaista, u Beogradu je osvanuo jedan divan i vedar dan sa trenutnom temperaturom od oko 14 stepeni. Mi se trenutno nalazimo pored Save centra, kao što možete vidjeti, iza mene je pravac ka Gazeli, a ispred mene je pravac ka aerodromu. I jeste, trenutno nema mnogo gužve, čak rekao bih da je stvarno idealno vreme za putovanje, za izlazak u šetnju, ili jednostavno da sedite kod kuće i da se lepo odmorite, ali ukoliko ste u prilici danas, obavezno izađite ukoliko možete, prošetajte se, udahnite vazduh, jer zaista nas očekuje lepo vreme sa maksimalnom temperaturom od oko 25 stepeni. A još jedna sjajna vest je, a to je da će se odbojkašica Srbije sastati sa reprezentacijom Italije danas, to jest večeras, u 20 časova pod krovom Beogradske arene. Naše predstavnice imaju tu priliku da osvoje treće uzastopno evropsko zlato, a u meč sa Azurinama ulaze kao favoriti, jer u proteklih 7 mečeva sa njima pobeđivale su 7 puta. Mi im i ovom prilikom želimo svu sreću i šta god one uradile večeras u tom meču, one će zauvek ostati naše zlatne devojke. Tako da, puno sreće njima, a svim našim gledaocima jutarnjeg programa želimo prijatan dan i da uživaju u vikendu. Toliko od mene za sada, a mi ćemo se uskoro videti sa nekog drugog mesta. Anđela?